pokušavate da ga izlečite antibioticima, prvo postane rezistentan, ali tako? Znači, on je sad skoro uvek rezistentan na trostruka terapija, više ne dela na helikobakter. Sad kažu četvorostruku. Mislim, ja dajem taj recept, može se izleči lako helikobakter ako hoćete da ga izlečite sa kupusom najobičnijim, je li tako, seljačkim, srpskim kupusom. Sok od kupusa. Pa da, 2 dana narendate kupus, prelijete vodom, držite u frižideru 2 dana i pijete čašu vode ujutro i uveče po 2 deci. Ja sam 1000 ljudi izlečio tim glupim receptom, mislim, Hoćete da kažete da je za 2 dana moguće izlečiti umjesto sa orvažilom? 14 dana možda pijete tu vodu od kupusa, ali mislim, voda od kupusa nije štetna, što bi rekla. Interesantna je priča kako je došlo se do toga. To je, kaže, 95. godine u nekom zatvoru u Americi je bila pobuna za robijaša. I onda su oni postavili uslov, neće da ih leče, neće da im daju ne znam šta sve, dok ne prestanu da se bune. I onda nisu dobijali lekovi. Bilo je logoraša, ovih robijaša koji su čirim prokrvario, imali su problema od stresa. I doktor koji je bio s njima tu zatvoren, pošto je bio talac njima, se setio da je njegova baba njemu govorila da može kupusom da izleči čir. I on je počeo da im daje kupus, mislim, i tako dalje. 95% njih se izlečilo u roku od 2 nedelje koliko je trajala ta pobuna, mislim. Međutim, to naravno, takve recepti te vrste nemaju prođu, mislim, zato što kupus je, koliko je kupus, mislim, 100 dinara je sad u Vrenovcu, bilo tako, kilo kupusa, ali trostruka terapija košta malo više. Ljudi ne razmišljaju o tome, o jednoj neverovatno prostoj stvari, da su biljke 880 miliona godina na zemaljskoj kugli, da njih napadaju isto tako i virusi, i bakterije, i gljivice, da su one razvile mehanizme da se brane od svega toga. A koren im je u zemlji da ima mnogo više bakterije. Pre tome, one već imaju u sebi antibiotike. Hajde da razjasnimo ovo mesto. Biće naših gledalaca koji će